Psalam 5. Čuj, Gospode, riječi moje, razumi pomisli moje. Slušaj viku moju, care moj i Bože moj. Ja se tebi molim, Gospode. Ujutro slušaš glas moj, ujutro stojim pred tobom i čekam. Jer si ti Bog koji neće bez zakonja, u tebe nema mjesta koje zao. Bezbožnici neće izaći pred oči tvoje. Ti nenavidiš sve koji čine bez zakonje. Potireš lažljivce, na krvopioce i lukave mrzi, Gospod. A ja po velikoj milosti tvojoj ulazim u dom tvoj i klanjam se u svetoj crkvi tvojoj sa strahom tvojim. Gospode, vodi me u pravdi svojoj, radi neprijatelja mojih poravni predamnom put svoj. Jer nema u ustima njihovim istine, u njima je nevaljalstvo, grlo im je grob otvoren, na jeziku im je dvoličenje. Bože, ne daj im napretka, neka se razbiju pomisli njihove. Za mnoga nevaljalstva njihova obori ih jer se pobuniše na tebe. Pa će se radovati svi koji se u te uzdaju. Dovijeka će se veseliti koje ti zaklanjaš. Dići će se koji ljube ime tvoje. Jer ti, Gospode, blagosiljaš pravednika kao štitom zaklanjaš ga milošću svojom.